Govorit ćemo o preduzetništvu, a kada je u pitanju Ivana Kostić, bit će reč o slatkom preduzetništvu, je li u pitanju radionica za proizvodnju torti i kolača. Ivana, najpre da te pitam, ti si hemičar, tvoji hobi su bili slatkiši, izrada torti i kolača i evo u nemogućnosti da nađeš posao, ti si taj svoj hobi pretvorila u posao. Kako si se odlučila da to upravo budu torti i kolači? Tako je, nekako posle završetka studija vratila sam se ovde u Pirot. Nisam mogla da nađem posao u struci, jesam hemičar, ali to me nije sprečilo da svoju nekako ljubav prema slatkišima i torti i kolači pretočim eto sada u tu neku firmu svoju. Na početku nisam planirala zaista da se bavim ovim. Torti i kolače sam spremala isključivo za svoju porodicu, za svoje prijatelje i nekako je, eto, u nedostatku posla, nisam želela da sedim kući ovako besposlena, krenula sam predno 7 godina time da se bavim i eto, sada je to sve pretočeno u firmu. Ti si kao i mnogi iskoristila, da kažemo, subvencije za samozapošljavanje. Koliko je to, da kažemo, vetar u leđa kada se počinje ovakav posao? Za nas početnike mnogo znači. Do sada je bilo skroz druga priča. Znači, radila sam samo za sebe, htela sam to da promenim, htela sam da to sve podignem na neki viši nivo, da to bude ozbiljnije, da dobijem te neke deklaracije, da eto, dolazi inspekcija, da sve to nekako, pošto je ipak hrana u pitanju, to sve nekako se podigne na mnogo viši nivo. I meni je mnogo značilo. Konkurisala sam za samozapošljavanje kod Nacionalne službe za zapošljavanje. Dobila sam ta sredstva. Godinu dana ću morati da radim i tih godinu dana nekako ću imati mogućnost da ne razmišljam o tim doprinosima. Meni to zaista puno znači jer kada je u pitanju hrana mnogo toga mora da se pripremi. Puno sam ja uložila i svoj novac u adaptaciji tog prostornog prostorija, puno novca ide za kalupe, za alate, za sve ono što je potrebno, tako da mi puno znači ta pomoć. Htela sam to da te pitam, opremu si za početak, da kažemo, sama nabavila, da li ti treba još nešto i da li tu postoji neka mogućnost da putem nekog projekta ili konkursa dođeš i do bolje i neke druge opreme? Puno sam zaista opreme nabavila sama, sve ovo što sam ovih godina radila, sav taj novac koji sam zaradila sam u stvari ulagala i u adaptaciju tog poslovnog prostora, jer ipak HASAP zahteva jedan onako veći trud i više ulaganja i po pitanju adaptacije, ali i samih tih kalupa i ne znam, nekih rashladnih vitrina. Fali mi još puno toga, ja se iskreno nadam da ću pratit ću neke konkurse, iskreno se nadam da ću uspeti još u nekim organizacijama da dobijem malu pomoć, tako da to bi bilo onako značajna pomoć u vidu opreme, ajde da kažemo tako. Da, to kada govorimo o hrani, uvek je taj i zdravstveni aspekt i ti higijenski uslovi predstavljaju, da kažemo, dodatni zahtev za vas koji se time bavite. Jeste, dodatni je zahtev, pogotovo sad u letnjim periodima, velika je vrućina, mora sve da se i termički obradi, pogotovo kad se radi sa jajima, sa mlekom, sve mora da bude i pasterizovano i dobro skuvano na pari, tako da mnogo je bitno i da postoji rashladne vitrine, ja ponekad zaista imam puno posla u toku vikenda pogotovo, tako da su mi potrebni 2-3 frižideri, 2-3 rashladne vitrine gde bi mogla da spakujem sve te torte, jer je velika količina torti i kolača u pitanju, tako da mora da se vodi računa i o higijeni, ali i o tom skladištenju do vremena isporuke. Reci mi sada, sigurno je široka paleta, da kažemo, proizvoda, ali onaj finalni deo, onaj spoljni izgled, koliko je zahtevan i koliko su sami, da kažemo, tvoji kupci zahtevni kada je to u pitanju? Pa zahtevni su, boga mi, ranije nisu bile takve torte. Ranije se znalo, kad su naše mame, bake pravile, to je bio šlag i tu je kraj priče. A sada, boga mi, su zahtevne mušterije po pitanju izgleda, ali i po pitanju ukusa. Ja se trudim da torte budu onako u finalnom izgledu lepe, ali sad trudim da koristim i kvalitetne sastojke pa da budu i unutra prave onako domaće, a ne poslastičarske, nego baš onako prave domaće. Ljudi to prepoznaju i uvek se vraćaju. Ponekad mi je zaista puno potrebno za dekoraciju nekih torti. Dekoraciju uglavnom gledam da spremim ranije figurice i sve to pravim sama.
Ponekad ceo dan mi je potreban za neke dekoracije koje su onako malo zahtevnije, ali na kraju sve to nekako izgleda kao neki crtani film kad su dečje torte u pitanju, kao neka bajka i zaista puno ljubavi, truda i volje i pažnje se ulaže u svaku tortu. Ivana, u ovom trenutku imaš i podršku porodice da se baviš ovim poslom. Da li ima naznaka da kasnije proširiš u smislu i da zaposliš nekog radnika? Opet kažemo i tu ima izvesnih subvencija. Tako je. Najveća podrška zaista dolazi iz porodice, od mojih roditelja, mog supruga, svekrve. Oni su i najveća podrška, ali najveća pomoć. Uvek kada zagusti, uvek uskaču, uvek su tu da idu u nabavku kad ja ne stignem, ali mi je potrebna i pomoć nekog radnika, tako da planiram da zaposlim za početak jednu radnicu, a kasnije ću videti, pošto planiram proširenje i proizvodnje, tako da ćemo se širiti, ali eto, o tom potom. Odlično, neka bude uspešno. Nešto što bih te pitala, a vezano je svakako za preduzetništvo, mi sad govorimo o poslu, o ovom, da kažemo, početku, nabavci. Za preduzetnika se vezuje to da on u principu radi sve, da mora da brine i o knjigovodstvu i o nabavci opreme, sirovina, opet o ugovaranju posla o tim proizvodima, pa na kraju i o marketingu. Što se tiče marketinga, nekako su tu najpovoljnije društvene mreže, ti ih koristiš, što nam je poznato, koliko ti to doprinosi da se za sve ove godine, pored one kvaliteta koji pružate i koji ljudi vide, da širite posao? Tako je, puno kada je preduzetnik, kada radi, puno ima obaveza i odlasci u banku, i nabavke, i plaćanje računa, zaista mnogo toga ima da se odradi. Mnogo znače društvene mreže. Ja na društvenim mrežama sam u stvari počela svoj posao pre 7 godina. Ljudi dosta koriste društvene mreže, Facebook najviše, tako da sve te nekako slike gledam da tamo postavim, ljudi to vide i nekako je lakše da sednu kući i da izlistaju sve one albume i da vide u stvari šta se radi. Tako da mislim da su društvene mreže jako korisne ovde kod nas, jer kažem da ljudi puno koriste društvene mreže. Pratiš trendove i u tom smislu, pratiš li ih i u recepturama, da kažem, da li koristiš i neke tradicionalne i neke nove recepte? Tako je, počela sam sa tradicionalnim receptima, onda sam sve to usavršila na neki viši nivo, stalno se prate trendovi, stalno su neke nove torte budu aktuelne, neki novi kolačići, prati se trend i sa kalupima i sa raznim ostalim pratećim priborom, tako da moramo, nažalost, takvo je vreme da mora da se prati trend. Meni to ne smeta. Ja uživam u svakoj torti, u svakom kolačiću koji napravim. Nekako sam pronašla tu sebe i srećna sam iskreno što radim ovaj posao koji radim. Ivana, mi ti se zahvaljujem i želimo da i dalje ti budeš srećna, ali i svi tvoji korisnici su sigurno sam srećni pored tebe kada probaju ono što praviš. Hvala, Biljo. Jeste, najlepši deo je baš ono kada se ode na isporuku i kada se vide onako ozarena srećna lica, kada vide one torte, to je zaista jedan vetar u leđa i najlepši onako osjećaj. Hvala. Eto, Boro, čuli smo i ovoga jutra, kako mi to kažemo, porodična preduzetnička priča. Eto, iz hobija obično prerasta određene veštine, pomažu ljudima da uz podršku subvencija Nacionalne službe za zapošljavanje godinu dana imaju sredstva da plaćaju sebi poreze i doprinose i uvide da li za tih godinu dana jesu sposobni za to i mogu dalje da razviju posao i eto, da kažem, u ovom vremenu kada je do posla teško doći, sebe samo zaposle.